moraš prići ovamo jer ne vidiš su kadar. Ovdje. Štiklene noge! Prava što tak, tasta si bila i to ti načeka. Petak je večer, a ti pije ne. Da si to trpila na moj, ja ti sne. Malo mi je stavila pudera. Alo, pudera ti je stavila? Gdje je? Ubiću te. A da im frizuru okreni se. Jao, oduševljen se. Može li još jednom? Petak je večer.